Eto ovaj razloga da ostanete i dalje sa nama. I ovo nisu jedini gosti. Ima ih tamo, ja ne znam već koliko ljudi dolazi danas. Ima toliko priloga. Zaista ne znam ni da li će nam dovoljno biti 3 sata. E sada da pređem na moju prvu gošću, gospođu Nadu Momirović, koju ću da pitam kako je uspela kao jedna žena, je li tako, normalno uz pomoć svog dragog supruga, ali kako je u današnje vreme, kada vlada u svetu mode, evo konkretno, tolika zavist, zloba, moram reći, de facto je to tako. Kako ste vi uspeli, Nado, da stvorite jednu malu imperiju kada je ona u pitanju? Pa, možda se i ponavljam, ali već 16 godina mi radimo. Počeli smo sa prvim uslovima koji su obezbeđeni za razvoj privatne inicijative 89. godine sa zakonom o preduzećima i polako. Najteže je bilo ipak u vreme sankcija, kad smo se dovijali na sve načine, kako da nabavimo sirovine, kako da uposlimo radnike i uspeli smo. A to vreme, s jedne strane koliko je bilo teško, to vreme je nama omogućilo tržište slobodno, bez konkurencije. Mnoge naše, nažalost, državne i velike firme koje su radile da. Slične poslove, da kožu, kao što su kombinati KTK Zaječar, Inđija, moda Veliko Gradište, nisu uspeli u tom vremenu da prebrode sve te teškoće, da opstanu. Uvoza nije bilo, jer niko iz sveta nije smeo da radi sa našim firmama. Znate kakve su bile pretnje evropskim državama. Kogod radi sa nekom jugoslovenskom firmom, mogao je da stavi ključ u bravu. Naravno. Takvi su bili strogi propisi, a mi smo eto uspeli i to tržište nas je povuklo, tako da mi sada imamo preko 550 radnika i imamo preko 40 maloprodajnih objekata, što u Srbiji, nešto u Makedoniji, Bosni i Hercegovini. Šta je sa onim prodajnim objektom u Crnoj Gori? Postoje pa, u Crnoj Gori, znate šta, ja sam inače iz Nikšića, jel? Da. I bilo bi logično da u svim tim gradovima moje male Crne Gore, jel? Budem ona, ali ona nije. Vrlo je teško raditi u Crnoj Gori. Granica je davno postavljena. Mona ima saradnju odličnu, na primjer, sa Islandom. I vrlo je jednostavno poslati robu, odraditi papire, ispratiti sve to sa Islandom, a je gotovo nemoguće sa Crnom Gorom. Da. Nažalost. Na našu žalost i na žalost moje Crne Gore. Da. Moramo horoskop da uradimo. Da? Moramo horoskop da uradimo. Morat ćemo da uradimo. Ja bih molila samo ako možemo, evo gledali smo upravo dok smo mi razgovarale modnu reviju, ako možemo da se vratimo malo u studio, pa da, evo upravo dotakli ste se jedne bolne teme kada je Crna Gora, evo nekako smo Crna Gora u malom, Tijana, vi i ja. Ima nas dosta. Ima nas dosta. Imate li problema u Beogradu? Da li vas zbog ovih događaja koji se evo dešavaju u zadnje vreme, drugačije gledaju? A ne, nikada. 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 Ja sam već u Srbiji od svoje 18. godine u Beogradu. Tu sam završila fakultet. Ja i moj suprug radimo biznis. Znači sve uslove kao i svi drugi, apsolutno čak možda i malo pogodnosti, jer uvek su bili dobri domaćini. Što ne, sada pogotovo nemam, a što ne znači da moji zemljaci koji žive u Srbiji za slučaj svih ovih događaja koji se budu odvijali, referenduma, eventualnog odvajanja, neće imati probleme. Pa samim tim i ja. Znate, ako 260.000 ljudi ostane bez državljanstva, mi ćemo biti apatridi. Znate, mi ako ne budemo mogli da glasamo ovde, da glasamo na referendumu, onda ćemo po ovim postojećim zakonima biti ljudi bez državljanstva. Znači, nas je 260.000, a da ne kažem, kao što vi rekli ste, mnoge generacije su tu i sigurno se im ima i 5 puta toliko u Srbiji sam. Da. I pitanje je da li ćemo imati prava glasa, koliko govore. Pa to je nemoguće po postojećim propisima, ali ljudi moraju zaista da se zamisle nad tim problemom, da ne doživljaju olako, da ne nasedaju marketinškim stvarima, pa neka više, jer to je cilj mnogima, ja mislim, a najmanje u interesu nama koji smo ovde iz Crne Gore. Evo, morali smo malo da se dotaknemo i ove bolne teme. Znate kako, kad se 3 Crnogorke nađu, to je strašno. Odmah bolna pitanja kreću. Nado, što se tiče mode, znam da ona prati zaista sve. Šta je sada totalni hit za jesen, zimu?
Pa evo, mi smo izbacili, malo pre ste videli kolekcije koje smo uradili, odnosno to smo već u avgustu izbacili u naše prodavnice. Koža kao i uvek. I to koža kako sportska, tako i elegantna, kako klasična, tako i za mlade. Znači, potpuno različiti programi, a ima i koža i tekstil, znači da. I za dame, kako i zovemo Mona Plus, ali potpuno istog dizajna, kvaliteta, izrade kao i za one mlade. Tako da, i za vas. Uvek ima za mene. Da, tako da ima, znate, uvek me žene pitaju zašto nema. Ima, zaista ima i u veličinama od 44 naravno, do 50. Naravno, to su uvek i tašne koje su usklađene potpuno sa dizajnom tekstila i koši. Da, da. Primetila sam kombinaciju tvida i kože. Yes. I to je sad onako... Tvid se jako nosi da, ove godine. Somot, pliš i tvid su ovaj hit materijali, ali i u kombinaciji sa kožom su posebno interesantni. Da. Zaista bih preporučila svakoj ženi. Vrlo su elegantni, moda je jako zanimljiva, vrlo je ženstvena, tako da se vraća one neke lepe stvari. Mada je, evo i vlada će to potvrditi na modnom tržištu, ima sve i svašta. Ima mnogo lepih stvari, mladalečkih, sportskih, neobičnih, ali ima vrlo elegantnih stvari 60-ih, 70-ih. Jeste, potvrđujem. Jeste, samo to 2000, da kažemo 2001. već je krenuo da se zaleće. Da, pa je stao. Pa onako nastavlja, i dalje aktuelan još uvijek. Da, ali sudeći po tvom sinošnjem stylingu, i te kako je aktuelan. A, one radnje su pune samote. Da, Tijena, hajde da ovako otkrijemo tajnu, pošto je hotel Zlatibor, ona novost za neke u našoj zemlji. Ne zna se ništa o tome, hajde da pričamo malo. Pa ovako, reč je o hotelu, odnosno Mona je odnedavno vlasnik hotela Zlatibor. Reč je o hotelu koji je inače bio u vlasništvu robnih kuća Beograd i Mona je otkupila taj hotel. Prosto, eto, dakle, sama ideja o hotelu. Mi smo procenili znači, da je turizam nedovoljno, da kažem, nedovoljno razvijena grana privrede u našoj zemlji, a u odnosu na to kakve sve mogućnosti pruža. Zvezdice, ako se ne varam, ali vidite ka četvrta, je li tako? Sa bazenom biće 4 i 5. Hotel ima 3 zvezdice. Simone, da tu vlada red, radi mir. Kako beže ono? I disciplina. Red, radi disciplina, RRD. Da. I da je to zaista kako treba. Evo ja ću... Svako tu radi svoj posao, to je najvažnije. Jeste, a vi znate, Boga mi, da odaberete dobre radnike.